Osim ove izložbe, mi poznajemo Dejana Krstića od avgusta, gde nam se priključio na manifestaciji Art okupacije. Tada je svesrdno radio, unatoč svim vremenskim neprilikama koje su me zadesile. Dakle, i ta postavka je nešto što beleži, u stvari, nameru kulturnog centra da podrži mlade autore. Ovi radovi koje na jedan sveden način Dejan Krstić naziva beleškama su, reklo bi se, hiperrealistički portreti. Međutim, oni su mnogo više od toga. Oni su zabeleška duhovnog stanja i preispitivanja kroz intenzivan dodir sa portretisanom osobom. Dejan Krstić u stvari inicira stanja koja su zabeležena na ovim delima. Mislim da je važno da napomenemo, naravno, i njegovu, za sada, kratku biografiju, naravno se i želimo zaista bogat, profesionalni uspeh i rad. Dejan je završio osnovne studije na Akademiji umetnosti u Novom Sadu, na odseku slikarstva. Trenutno studira na master studijama na odseku za crtež. Ja najviše volim kada autor sam komunicira ne samo preko svojih dela, kada tu želimo i da ga čujemo. Tako da predlažem da Dejan nešto više kaže o ovim radovima i da otvori izložbu. Takođe da poželim dobro večer i zahvalim što ste došli u ovolikom broju. Kao što je Tatjana već navela, ovo je moja druga poseta Somboru i veliko mi je zadovoljstvo da se ovog puta iz tako divnih razloga. Izložba beleške koju sada vidite jeste skup mojih radova koji su nastali tokom osnovnih studija na Akademiji. I u suštini radi se, kao što je već napomenuto, o jednom preispitivanju. Preispitivanju o ideji slobode, o ideji ličnosti i o tome ko smo, šta želimo. To je jedno pitanje, dosta se vrtalo kao glavna tema tokom mojih studija i jedan način na koji sam pronašao da to zabeležim jeste putem jednog vida psihoanalitičkog intervjua. O čemu se tu radi jeste da svi modeli koje možete da vidite na ovim portretima su prošli kroz taj jedan razgovor gde su postavljena pitanja od nekih opštih shvatanja pa sve do veoma ličnih stvari. Odgovori koji su dobijeni su i zabeleženi audio snimcima koje možete da čujete u međuvremenu i fotografski su rađeni portreti. Te fotografije su kasnije iskorišćene u svrhe crteža. Crteži su rađeni kombinovanim tehnikama od grafita, ugljena, pastela, ulja. U suštini, tokom svog tehničkog rada volim dosta da eksperimentišem. Vidjet ćete čak i da postoje određeni radovi koji su grebani iglama ili slično, kako bi se dobili realistični, iz daljine realistični portreti, a opet iz blizine vidi se potez. Naziv beleške jeste baš taj, pored same činjenice beleženja, jeste i taj da inicira jedan taj tok koji nastaje, to beleženje o tome ko smo i šta smo, nije neki proces koji se završi, već koji zapravo traje celog našeg života i kroz svoje iskustva, a iskustva drugih, najviše ćemo naučiti o sebi. Tako da, tim putem nisam želeo da preciziram neku određenu emociju putem naziva ili put, već jednostavno da ostavim to publici da sam pronađe vrednosti u prikazanim radovima i sami odaberu priču koja bi se krila iza određenog portreta. Toliko o meni, ne bih više govorio.
Hvala vam još jednom što ste došli i eto, izložba je otvorena.